Ho, ho, ho! Da, djeco, kao što čujete i vidite po mome glasu, ja nisam dobri djeda mraz, ja ne donosim poklone, nego ja sam ukleti djeda mraz. I upravo sam dobio zadatak da idem da uništim Ernesta i friendove ekipu. Da, djeco, kao što vidite, otvorio sam mapu, znam gdje Ernest živi. Dojavio mi je Grinch da je Ernest sam kući i da ga što prije moram riješiti. Zbog toga ne smijem da propustim ni jedan trenutak. Kao što vidite, uputio sam se, sjeo sam na svoje saonice i krenuo sam sa svojim snobovima direkt prema Ernestovoj kući. Da, djeco, nažalost, idem da uništim Ernesta i friendove ekipu, kao što ste čuli na početku. Da, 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 nema poklona za Ernesta, nema poklona za Larise, nema poklona za Aileen, nema poklona za Lemije, nema poklona ni za ni sve te ljudi. Kao što vidite, bližimo se Ernestovoj kući. Ha, ha, ha! Da! To je Ernestova kuća, ljudi! Nema nikog, nema nikog. Bitno je samo da... E sad, ljudi, slušajte mene dobro, znači. U prošlom videu vi ste rekli da sam ja spor, a da ste vi brezi. Iako sam ja uspio za 5 sekundi da lajkam video naš i da se pretplatim na kanal. Ali ovaj put, challenge će biti malo teži. Znači, slušajte me dobro, znači malo teži. To je, za mene će biti lagar, za vas će biti spor, za vas će biti težak, zato što ste vi logično spori i nećete uspjeti za 3 sekunde da lajkate naš video i da se pretplatite na kanal i da dole u komentarima napišete ja sam uspio, ti si Ernest smotan i ti nisi uspio. Tako da, cure, kad vam ja kažem, brojite do 3 sekunde, brojite, a ja ću njima pokazati ovdje da će ja uspjeti za 3 sekunde da lajkam video, da se pretplatim na kanal, a da oni nećete uspjeti za 3 sekunde jer će oni biti ovaj put spori, ne ja. Tako da, kad rečem 3-4 sad vi brojite. Ja ću ako... No, ajde vidimo, hoće biti brži. 3! 4, sad broj! 1, 2, 3! Eto ga, uspio! Uspio sam! Uspio, znači pa vi ste 1, 2, 3, ja sam lajkuo, kao što vidite, i preplatio se na kanal, znači, kao što vidite. Da vidim vas! Znači, 3 sekunde imate! Hajde! Ljudi, dokažite svoje sposobnosti, brutino, ljudi! Hajde, vidim! Stani, dosta, hajde! 3 sekunde, daj ti im, hajde! 3, 4, sad! 1, 2, 3! Nema šanse da su uspjeli, ja sam bio brži. Nema šanse, a sad ljudi, uživajte u našem novom videu. Ćao! Znači, ljudi, ovako, situacija je ovakva da sam ja sam kući i doslovno čujem vani neke zvukove, neke čudne zvukove kako se proizvode. Kao što vidite, ljudi, sam sam kući, nema nikog, znači doslovno nema nikog, sam sam kući i pogledajte, ljudi, vani kako je mrak, kako je mrak. Znači, doslovno vidi kako je vani mračno. Doslovno je noć i stalno neki zvukovi izdešavaju meni, ljudi, vani. Ne znam zašto, ne znam zbog čega, nemam pojma. Evo, ako mi ne vjerujete, ljudi, sad ću vam pokazati doslovno koliko sati. Evo, gledajte ovo. Znači, gledajte ovo. 6 sati je, ljudi, ujutro, to jest jutro je, i 13 minuta. I ja sam tu sjedio i igrao igrice i doslovno nešto sam čuo iznad kuće kako proletilo, prošlo, nemam ja pojma. A sam sam, ljudi, kući, ne znam šta da radi, majke mi. Nemam pojma, ako ste vi šta primijetili, možda ako... Ne znam, pišite mi dole u komentarima šta je to bilo. Jer ja stvarno nemam pojma što je to. Mada,
čuo sam ljude neke priče za neko gudle ukletog djeda mraza. Ja sad ne znam da to postoji, ja sam tu ljudi išao da googlam, da vidim o djedu Bošnjaku te situacije, te stvari. Ja tu ljudi što sam pročitao, majke mi, sam sam, prepao sam se, strah me je bilo, ne znam ja sad sam šta da radim. Znači nema niko u kući ljudi, a 6 ujutro je i 14 minuta. Ne znam, jel se to meni možda pričinja, ili mi se ne pričinja, ja pojma nemam što se dešava, uglavnom ljudi, mene je strah. Majke mi, mene je strah, ja ne znam sam šta da radim. Rekao sam da neću izlaziti van, bio sam izašao na ulazna vrata, da provjerim šta se ja čulo, ali sam brzo se vratio u kuću i zaključio kuću, tako sam sigurniji. Tako da neću da izađem van dok ne dođe malo svjetlosti dana, da malo bolje mogu vidjeti, jer je cijeli mrak u kuće ljudi. Tako da, ako se desi još šta zanimljivo, ja vam se javim malo kasnije, a vi dole svi u komentarima napišite ljudi šta bi to moglo biti, stvarno me zanima. A do tad se čujemo. Znači ljudi, doslovno ljudi krenem ljudi do frižidera, doslovno da krenem do frižidera, da uzmem ljudi salamu, da se napravim jesti,
Ljudi, jer kao što vidite, doslovno je 8 sati ujutro, to jest 10 do 8, i kao što vidite, van je ljudi svanulo. A ja sam rekao da će snimiti ako se šta desi, ako bude nešto, ljudi, zanimljivo, i ako se šta desi, doslovno ljudi, otvorio sam frižider, uzao sam ovu salamu tu da krenem je rezat, i ljudi, pogledam kroz prozor, i neko ljudi, pored onog, ovdje, pored ovog stola, je ušao u Aljinov ulaz. Ljudi, kunim vam se svime, vidio sam nekog da je prošao tu ispred Aljinovog ulaza. Znači, ono sve što sam ljudi čulo vani, doslovno je, doslovno to nisam zamišljao, nego doslovno to je neko bio van ljudi. Kao što vidite, sad je vani svanulo, doslovno, ne znam, bilo pam da idem van to pravi što se dešava. Jer sam možda mi ljudi to pričinja, jer ja cijelu noć nisam spavao zbog tih zvukova. Nisam stigao ljudi ni jest, nisam ništa, doslovno, stavljam tu salamu i doslovno gledam neko prolaze i ide u Aljinov ulaz. I nisam ljudi mako nikako, to jest, nisam jedao se pomako. Tako da ljudi, ja sad idem vani da vidim ljudi, ima li išta vani, čudno, nemam ja pojma. Ljudi, osnovno sam sam kući, znači ovo mi je nekako najgori dan u mom životu, ne znam doslovno zašto. Bog čega, čet ljudi, čekaj, šš, tiho ljudi. Evo ljudi, kao što vidite, izašao sam doslovno iz kuće, tu su mace, vidim polako ljudi, vidim, šta dešava. Doslovno ljudi, ja ono kad sam čuo vani po noći, to jest ujutro, to jest oko 5-6 ujutro, koliko već bilo, doslovno ljudi, to se činilo nekako kao da je nekako ovako ovdje negdje proletilo, pojma nemam iznad moje kuće. I tako se čulo se ko neka zvona ljudi, majke mi, ako je istan zvonog ukletog djeda mraza, ja ne znam sam što da radim. Čekaj, zvim što se dešava ovdje. What the fuck, ljudi? Ljudi, gledajte ono. Ljudi, šta je ovo, ljudi? Neko je napisao Aileen i nacrtao jelku. Doslovno, ljudi, a za jelku? A za jelku što treba napraviti je, doslovno za jelku to radi djed mraz i tako to, za Božić i za novu godinu. Ljudi, ovo je dokaz da ukliti djed mraz kod mene kući. Ne znam ljudi, možda ja opet pričam glupost, ja nemam pojma ljudi, bajke mi. Kde neće, što ja radim vani? Inače, svi znate da tu bude udaljena jedno auto, crno, i to je njezino auto. A doslovno danas je ovdje samo moje auto, ljudi, doslovno nema ni od mog tate, nema auta ni od Nisute. Čekaj, Nisute je Lirisa. Ljudi, i njima je, to jest Nisute je samo ovdje, za lijepljene vrata. A Nisute je napisano Nisveta i tri balona. Čekaj, jelka, tri balona, što mu to znači? To je doslovno sve dobivaju djeca za novu godinu, za Božić. Čekaj, ovo ljudi! Kada je to ovo? Larisa. Ovo je njezina soba, ljudi, ovdje. I doslovno je pisao Larisa i nacrtao dva poklona. Što mu to znači, ljudi, Bog te neće. Ja, ljudi, majke, nemam pojma. Šta se dešava? Znači, doslovno nemam pojma. Gledam bolje da idem u kuću. Ne znam, je stvarno ili... Evo, kao što vidite, pogledajte. Doslovno i Larisna, i niste na Larisna kuće zaključani. Čekaj, znači... Aileen, Niseta, Larisa. To znači ljudi da sam ja sljedeći. Ernest. Nešto je lupilo gore, majke mi. Ljudi, vrata su se lupila, ja znam da sam vrata ostavio otvorena, ljudi pišu dole u komentarima, ja se sjećam da sam vrata ostavio otvorena. Ljudi, ja se sam ne ježio, gledajte ovo. Čekajte ljudi, mi nije jasno. Kako? On zna da nema Larise, niste jeli kući. A da sam ja sad njegova žrtva. Znači, sljedeća žrtva bi trebala biti, nisu ta Larisa jeli kad se vrate ljudi one. O majko draga. Čekaj, oni su vjerovatno njemu pisali šta žele za poklon i on je saznao gdje živimo. Čekaj, ljudi, ja moram ići gore ovo pravi, jer ću ja pričam. Ne! Ljudi! Ljudi, papir! Ljudi, papir je na mojim vratima, ljudi. Ljudi! Ovo nikako nije dobro. Doslovno, ljudi, papir na mojim vratima, kao što je na
Larisinom prozoru, nesetinim vratima. I dolje piše Ernest. I ljudi smajli, ljudi, onaj koji je mrtav. Ljudi, ako se vrata zatvorila, to znači da je vjerovatno ušao u kuću. Ljudi, majke mi, ja nisim zaključan. Nije. Ooo, koliko creepy. Ljudi, ja nisim ući unutra. Doslovno, ljudi, moje ime. Što on želi mene da ubije, želi da me napadne. Ne kužim šta želi od mene. U toliko kuća, ljudi, on je našao moju kuću. Mada nije dobro da ode ni u jednu kuću. Ljudi, mislim da žuri majke. Ljudi, sve mračno ponovo. Šta se dešava? Šta se dešava? Ljudi, ako mi šta bude, ja želim da dole u komentarima pišete da li želite drugi dio ako ja uspijem savladati. Halo? Ima li koga? Ljudi, ja ne smijem dalje ići. Ovo je 100% neka zamka. O moj Bože, ljudi, svi dole u komentarima pišite. Erneste, svaka ti čast. Što imaš hrabrosti za ovo, jesam sam kuć, ljudi, svi stavite svi u komentarima Ernest, srce, ako me volite i ako mislite da ću izvući živu glavu od ovog. Halo? Sam ljudi u kuhinu, ne smijem ići. Halo? Ima li ljudi otvorena ladica? A unutra su ljudi noževi. Halo? Pogledaj iza sebe ako sam... Ne! Sretan Božić i sretna Nova godina. Glupane Ernest, želi ti tvoj ukreti djeda Mraz.